A u studiju je jedan od članova tima Instituta za mentalno zdravlje koji je formiran kako bi radio sa decom, roditeljima i osobljem škole u prevazilaženju traume, Roberto Grujičić, dečiji psihijatar. Dobroveče, hvala vam na odvojenom vremenu. Dobroveče. Pa prvo nam, gospodine Grujičić, objasnite kako to izgleda. Da li su to, da li svi ljudi mogu da vas pozovu telefonom ili su li to grupne seanse, individualne ili mogu da se susretnu sa vama? Koliko ima članova u timu? Ovako da vam kažem, mi smo kao Institut za mentalno zdravlje uključeni u različite vrste podrške. Dakle, prva inicijalna podrška koju je Institut organizovao nakon ovog užasnog događaja koji se desio, bila je telefonska podrška, jer je to nekako bilo najbrže za organizovati. Mi smo organizovali dva telefona na kome dežuraju saradnici i psihijatri i saradnici koji rade u Institutu za mentalno zdravlje i dobijamo raznolike pozive za različite vrste podrške i pomoći. Druga vrsta podrške koju pružamo jeste podrška uživo. Dakle, mi smo formirali mobilne timove na inicijativu Ministarstva prosvete preko Ministarstva zdravlja. Formirani su ti mobilni timovi ne samo iz Instituta za mentalno zdravlje, nego i iz drugih ustanova, koliko znam i Klinika za psihijatriju Kliničkog centra Srbije i druge neke ustanove, gde smo počeli da odlazimo u škole. Konkretno moje kolege su išle u školu Vladislav Ribnikar, gde su pružale tu uživo podršku, kako individualnu, tako i grupnu, i kako deci, tako i roditeljima i nastavnicima. I to su otprilike, znači, neke podrške. Drugi vidovi podrške to je da mi pokušavamo nekako uvremenjeno, koliko je to moguće, da izbacujemo različite preporuke vezane za neke opšte probleme sa kojima se nacija suočava. To je kako razgovarati sa decom, kakve su to... To će videti gledalci. Pripremili smo, ima na vašem sajtu ta objava. Možete li da kažete koji je to zapravo spektar trauma sa kojima se vi sada suočavate u radu? Pretpostavljam da nije isto za decu koja su bila na licu mesta, za ono koja su bila suprotna smena, za decu koja nisu u toj školi, za roditelje, osoblje. Tako je, moram da kažem da radimo sa najrazličitijim traumama u najrazličitijem delu spektra. Dakle, prvi i osnovni deo spektra o kome pričam je u stvari su ta deca koja su bila direktno izložena. Drugi su ovi koji su prisustvovali školi, treći su naravno ovi koji su izgubili svoje voljene, njihove porodice i tako dalje. Četvrti su naravno, mislim, ne bih sada da stavljam, da gradiram tu neku traumu, za svakoga je njegova trauma najveća, ali hoću da kažem da najveći fokus u stvari je na toj deci koja su u tom trenutku bila u školi, bila da su prisustvovala ili nisu. Ja sam konkretno razgovarao i sa decom koja su prisustvovala i moje kolege naravno, znači decom koja su prisustvovala i one koja su čula da se nešto dešava u školi, ali nisu bili sigurni šta, ali su se bili uplašeni i tako dalje. Moram samo da naglasim da postoji nešto što se zove retraumatizacija i zašto ovo govorim sada u ovom trenutku i morao bih da apelujem na medije da se vrlo oprezno izveštava ovim stvarima. Ovo su vrlo delikatne stvari. Ja verujem da ni mediji nisu u potpunosti pripremljeni na koji način da izveštavaju, ali bar da se poštuje taj medijski kodeks, da se ne iznose lični podaci, da se ne iznose razgovori sa decom, da se ne iznose različiti spiskovi i druge neke stvari za koje gledamo u medijima u poslednje vreme, zato što je to u stvari nešto što može da zaštiti dete od potencijalne retraumatizacije ili čak možda i od traumatizacije, a do sada dete nije bilo traumatizovano. Vi ste između ostalog u tim preporukama tamo naveli kao savet roditeljima da sačuvaju decu od preteranog izlaganja televiziji, izveštavanju vestima i tako dalje. Ja uporno pokušavam da izbegnem to pitanje šta kažu deca. Ja znam da se to pitanje ne postavlja, ali koje su to oblasti, koje su to teme i postoji li nešto što ih uznemirava, što bi mi kao mediji ili mi kao društvo mogli da uradimo da im bude čim pre bolje? Dakle, osnovna stvar koju mediji i društvo treba da urade jeste da prestanu da podižu paniku. Znači,
ono što objedinjuje svaku žrtvu koja se nađe u traumi, pogotovo nečega što nas je ovako nespremne sve strefilo, jeste taj kolektivni osjećaj nebezbednosti. To je nešto što nas sve, čini mi se, objedinjava. Lično ja se osjećam nebezbedno, pretpostavljam i vi, u nekom segmentu na neki način. Ono što je potrebno, a ja moram da se izvinim svim ljudima koji se, na koje sada ću u jednom trenutku staviti na stranu, ali ja se kao dečji psihijatar najviše fokusiram na decu i mislim da su ona u ovom trenutku treba da budu fokus svih nas, jer ona su najranjivija, u najranjivijem su periodu bez da se išta dešava, a sada tek u ovom trenutku možda i najviše. I šta treba roditelji da rade i cijela zajednica? Moramo da vratimo osjećaj sigurnosti. Moramo da vratimo osjećaj bezbednosti. Sada različite su načini kako se to radi. Ja uvek savjetujem roditeljima dece koji dolaze kod nas na razgovor u institut. Konkretno mi smo otvorili naše dispanzere za sve žrtve koje su bile izložene napadu da dođu slobodno na razgovor bez zakazivanja i onih redovnih procedura. Uvek govorim, recite svom detetu, mama i tata su tu, bit će uz tebe, svet je jedno bezbedno mesto. Da, postoje loši ljudi i loši ljudi će raditi loše stvari, neće uvek biti najbezbednije, ali moramo da vratimo taj osjećaj da smo mi tu, da ih zaštitimo i da mi kao odrasli u stvari treba da snosimo bar na neki način jedan vid odgovornosti za tu našu decu. Mogu li tom osjećaju bezbednosti o kojem vi govorite da doprinese ovaj broj policajaca ili mislite da je možda u te mere ovo što vi radite je jedna ad hoc, kako da kažem, jedan ad hoc formirani tim, možda više raditi na tome da svaka škola ima i psihologa i pedagoga i da, jer koliko razumem, i te socijalne službe koje sada treba uključiti su desetkovane ranije ovom zabranom zapošljavanja i tako dalje. Jeste. Moram da kažem da je to nekako dve su strane medalje i verujem da i vaše pitanje nekako je ukazivalo na to. Mislim da je dobra stvar što je Ministarstvo unutrašnjih poslova organizovalo veći broj službi da sada u ovim najranjivijem periodu budu tu pri školama, jer videli smo šta se dešava na društvenim mrežama i da postoje neka deca koja su preuzela, da kažem, neku vrstu imitator ponašanja vezano za ovaj sam incident. Tako da mislim da je dobro što su predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova tu da procesuiraju i obrate posebnu pažnju na takve slučajeve, zato što je pokazano nekako, mi nemamo iskustva na sreću u ovim stvarima, ali iz zemalja gde je to učestala pojava, kao što su Sjedinjene Američke Države, pokazano je da je prvih 40 dana od samog incidenta u stvari najranjiviji period za celo društvo i da bi tu u stvari trebalo da bude ta pojačana. Tako da taj deo podržavam. Sa druge strane, ovo je kratkoročno rešenje. Dugoročno rešenje bi u stvari bilo da se upravo to što ste vi rekli, ojačaju škole, da se ojača podrška, da se ojača obrazovni sistem, a u obrazovnom sistemu ta pedagoško-psihološka služba u kojoj svi toliko neprekidno bruje u poslednje vreme, mislim da bi trebalo broj ljudi, ljudstvo da se pojača, a samim tim naučeni ovim iskustvom, ja verujem da ćemo mi kao stručnjaci ukazivati šta nadalje raditi, povučeni iskustvom od ranije, u situacijama ukoliko se, ne daj Bože, ovakav događaj ponovo desi. Pomenuli ste sada da ima puno mladih ljudi koji sada pokazuju ta imitatorska ponašanja, preti i tako dalje. Ima nekoliko hapšenja i danas, kasnije ćemo to saopštiti gledalcima. Ali hoću da vas pitam, nakon same tragedije u Beogradu, sada ne pominjem još uvijek Mladenovac, pojavili su se komentari, prvo su se pojavili recimo 60-ak naloga koje inače mladić koji je uradio nije imao. Dakle, onda su se pojavili ti gejmerski, navijački jedan narativ i onda se brzo kazalo, aha, to je ta generacija koja ne saosjeća, koja nema empatiju. Oni žive u virtuelnom svetu, za njih su to igrice i tako dalje, a ono čemu mi svedočimo ispred škole jeste sasvim jedna druga slika. Baš naprotiv, đaci i drugari i mlada i deca koja pokazuju empatiju. Kako se to razume? Kako da razumemo to i jedno i drugo?
Pa ovako, što se tiče tih imitatorskih efekata, taj famozni Werterov efekat koji je nažalost nekako okupirao javnost u poslednjih nekoliko dana, da, postoji i pokazan je i u nekoliko zemalja. Ja znam konkretno za primer Yukiko sindroma koji je bio u stvari nakon samoubistva jedne mlade pop zvezde u Japanu, gde su ponavljana pokušaj samoubistava na isti način na koji je ona to izvršila. I to je nešto... Ali samo hoću da kažem, ne bih da dužim sada o svemu tome, ali hoću da kažem da je pokazano u istraživanjima da je broj jedan rizik za ovakva ponašanja u stvari medijski hajp koji se diže oko samih uzročnika, oko samih izazivača kriminogenog dela. I što se mi više fokusiramo na izazivače i to ko je on bio, šta je on bio, na koji način, iz koje porodice, mislim da ćemo potpuno se nekako udaljavamo od teme koja bi trebalo da nam bude u fokusu, a ta tema u stvari šta raditi dalje. Drugi deo vašeg pitanja sam zaboravio, izvinite. Drugi deo je bio naprotiv da ono što mi vidimo jeste jedno pokazivanje empatije, a vrlo brzo su se pojavili komentari da je to generacija koja ne osjeća nikakvu vrstu empatije. Mislim da je teško reći da ta deca ne osjećaju empatiju. Mislim da mi kao odrasli treba malo da se vratimo u te godine i da pokušamo da razumemo na koji način se sve ljudi suočavaju sa traumama. Mi iz literature znamo da deca koja su preživjela neku vrstu traume imaju potrebu da oponašaju neka vidove ponašanja i na neki svoj način se sa tim nose. To naravno ne znači da će svako od tog deteta koji je napisao taj neki komentar koji može da bude bezvezan ili neprikladan u trenutku, to ne znači da će on biti sledeći počinilac. Čini mi se da se na to nekako previše stavlja naglasak. Ja to ne mislim, ali ono što zapravo mislim jeste da svaki od tinejdžera, dece, adolescenata ili odraslih ljudi koji kaže da će uraditi nešto slično tome što se desilo, da mora da bude procesuiran, i drago mi je da čujem da se dešavaju, ne mogu da kažem da mi je drago da se deca hapse, ali moram da kažem da mi je drago da se obraća ozbiljna pažnja na te ljude koji takve stvari govore, jer je upravo i neka istraživanja iz SAD-a govore da ukoliko počinilac, da ljudi koji su u stvari počinili neku vrstu zločina su pre toga nekoga obavestili da će to da uradi. Na vašem sajtu stoji između ostalog i to da je otprilike godinu dana potrebno da bi deca koja su prošla kroz traumu se vratila u normalne tokove. Tim kojem vi pripadate, kazali smo, ad hoc je formiran zapravo kao podrška deci iz Ribnikara, ali ne postoji tim za Mladenovac. Postoje timovi za Mladenovac. Ja sad ne mogu da kažem, Institut za mentalno zdravlje je bio regrutovan za ovaj vikend, ovo što ste vi rekli, ad hoc tim. Regrutovan je sada za školu Vladislav Ribnikar. Ja znam da postoje timovi koji se šalju u Mladenovac, konkretno čini mi se sutra je bio poziv za Mladenovac, ali ja konkretno ne mogu da kažem o tome jer ja nisam bio uključen. A samo još ovo da vas pitam, da probate da nam objasnite. Dakle, mi smo imali u roku od kraćem od 36 sati dva tragična, užasna događaja. Ipak se stiče utisak da je Mladenovac ostao u senci ovoga što se desilo na Vračaru. Kako se to u psihologiji objašnjava? Kako da vam kažem, za sve nas ovaj prvi događaj je bio enorman šok. Odmah nakon toga, čini mi se čak ne ni 40 sati posle toga, se desio naredni, a nismo stigli ni da procesuiramo ovaj sljedeći. Mislim da je nepravedno reći da je ostao u senci, jer to onda nekako čini mi se skida... nekako čini mi se da se onda stavlja te žrtve u drugi plan. Ne bih ja rekao. Mislim da će u narednih nekoliko dana ljudi pokušati da obrade celu tu informaciju. Mislim da to i zavisi koga pitate. Evo, konkretno na mene su oba slučaja ostavila isti efekat. Verujem da pitate osobu iz Mladenovca da bi sigurno imala drugačiji doživljaj. Tako je. Tako da mislim da je to sve individualno i da nema baš neko uporište u psihologiji. Puno hvala što ste bili gost Dnevnika. Roberto Grujičić, dečiji psihijatar, član tima Instituta za mentalne bolesti koji radi sa đacima, roditeljima i osobljem osnovne škole Vladislav Ribnikar, bio je naš gost.